Anđelo, nisu, kažu učesnici, dobro čuli, ali ja sam sigurna da ti se sećaš o čemu se radi ovde. Koji je to deo razgovora? Bebica me je pitao, da, to je, kad je bila prva masaža, bebica mi je rekao kao, moguće da mi nisi rekao da je bilo seksa. Ja kažem, pa pitao si me kad sam ušao, zato što se priča po kući da smo imali seks. Ja sam rekao, nismo, da, jesmo, bili smo ispod pokrivača, ljubili se i mazili, ali nije bilo seksa. Ma nije, zato što, ne, zato sam i rekao, da, bili smo ispod pokrivača, svako može da kaže da jesmo, ali kad smo već ispod pokrivača i kad svako može da tvrdi, odnosno da misli, da pomisli da smo imali, da, ali rekao sam da nismo. I tako jest. Ne možeš da slušaš, matora! Ma mogu, nego idem da piškim, misliš. Što ne mogu, pa ja to gledamo. Tako da, bebica je to bio u fazonu što mu ja nisam rekao i kažu mu, nije bilo, on kaže kao, čuo sam da je bilo sve. Ja kažem, nije bilo sve. Ljubili smo se, mazili, to je to. To je bilo u ponedeljak ujutru, veća situacija. Dobro, i? Jel se nešto promenilo? Veća situacija drugačija. Alo! Šta ćeš mu reći, šta ćeš mu odgovoriti na isto pitanje utorak, da, sledeći. Vidjet ćemo utorak. Vidjet ćemo sledeći utorak šta će biti. Situacija se menje čas u čas. Iz časa u čas, dobro. Tako da je. Ok, hvala ti, Anđelo, a vi tajte dođi i završi cigaretu ili prepolovi ili šta god, samo dođi. Završi pušenje u svakom slučaju. Da, matorak ne može da sluša. Zanima me. Briga te. Briga me. Šta bi, jel bi sad bio isti odgovor? Ne. Pa, isti. Isti. Ne. Lažno. Kako ti znaš sve? Pa vidim posmeh. Imam kuglu tamo u krevetu. Dok nas ne demantujete, isti ne odgovor. Evo sad će. Dobro, okej, fair play. Što bi vas demantovali, bolj ispadate ložovi nego... Ne ispadam. ...jebači. Ajde, pogledaj. Ajmo. Ajmo na sledeći videoklip. Pa možda vas demantujem. A možda i ne. Ja sam ovo gledao uživo.